Izborni štab, zajedno za Kragujevac, Veroljub Verko Stevanović, podneće krivične prijave protiv svih onih aktera koji žele da falsifikuju izbornu volju građana. Počevši od toga da se ovih dana vrši pritisak na zaposlene u javnim preduzećima, javno-komunalnim preduzećima, da dokažu za koga su glasali kako bi sačuvali svoje radno mesto, koje pozivamo da se obrate našem pravnom timu, grupa advokata će procesuirati sve one koji žele da falsifikuju izbornu volju Kragujevčana. Pored toga, mi ćemo podneti krivične prijave, ali smo došli do saznanja gde imamo tačan spisak ljudi koji nudi novac i koga su već evidentirali kao neko koji je primalac novca. Krivičnim zakonikom Republike Srbije, članom 156, govori se o tome da je zaprećena kazna do 3 godine zatvora. Upozoravamo sve one koji nude novac i one koji primaju da zakonik ih jednako tretira. Mi ne želimo da dozvolimo da Kragujevčani nemaju svoju izbornu volju 24. aprila u onom obliku kako su je iskazali. Neki će morati da se pomire sa rezultatima. Poslednje stvar koju želimo da skrenemo pažnju jeste da, kao i predsednik Republičke izborne komisije, naš izborni štab samo na lokalnom nivou podnosi krivične prijave protiv svih onih stranaka koje su falsifikovale potpise. Imamo veliki broj mrtvih, počeoši od liste broj 2 Srpske napredne stranke, gde je 4 mrtvih navodno pružilo njihovu podršku, a posjedujemo i svedoke koji govore da nisu potpisali njihovu listu i nisu podrška ovoj političkoj grupaciji.